zna se ko je na Kosovu i Metohiji počinio i genocid i etničko čišćenje, i to su bili teroristi iz takozvane UČK. Dakle, upravo komandanti Abdulaha Hotija su to počinili i pre ili kasnije oni će odgovarati za to pred sudovima. I mi nećemo o tome da ćutimo. Istina je da je UČK teroristička na Kosovu i Metohiji počinila najgore moguće zločine, najgore moguće etničko čišćenje, da je 247.000 ljudi izmešteno sa Kosova i Metohije. Gospodin Hoti bi dovoljno bilo da prošeta ulicama Prištine pa da vidi da tamo više nema Srba, ili da je od nekadašnjih 50.000 i više ostalo 37 starijih ljudi, pa da dobije odgovor na pitanje ko je počinio i genocid i etničko čišćenje na području naše južne pokrajine. Mislim da je sramotno na taj način govoriti o tako ozbiljnoj temi, da to samo pokazuje da neki ljudi ne mogu da izađu iz okvira mržnje, šovinizma i sejanja zla na ovim prostorima. Mi se trudimo da se ponašamo drugačije, ali nećemo da ćutimo i da gledamo da nas neko vređa. Dakle, zna se šta je istina i zna se ko je počinio zločine na Kosovu i Metohiji. To su teroristi iz UČK, mentori, ljudi kao što je Abdulah Hoti.